16. godinu za redom u Pirotu se realizuje projekat Otvorena zabavna škola fudbala. Za razliku od prošlih godina, ovoga puta samo u Pirotu, jer je jedino Pirotska lokalna samouprava prepoznala značaj ovog projekta. I tako da se ovom prilikom zahvaljujem lokalnoj samoupravi na pomoći koju nam dala i podršci u finansijskom smislu koju nam je pružili ove godine. 16 godina je prošlo, mi se nadamo, odnosno ja se nadam da će to trebati još u budućnosti. Juče sam bio opremu da doteram za decu iz Beograda i dobio sam nekakve nove informacije koje se tiču te naše škole, a to su da sljedeće godine projekat najvjerojatnije ulazi Barcelona, koja će nam pomoći svakako u svakom pogledu što se tiče opreme, što se tiče drugih rekvizita. A bilo je priče i nadam se isto lepom uspjehu i tu da ovaj naš projekat krene pod okriljem Fudbalskog saveza Srbije. Kao i prethodnih godina, za decu su obezbeđeni prigodni pokloni, osveženje. Sa njima će raditi kvalifikovani instruktori. Među njima je i rukometašica Simona Tančić. Sam naziv kaže zabavna škola fudbala. Ja volim rad sa decom i jeste jedan izazov za mene. Nadam se da će školica proći u najboljem redu, da će se deca zabavljati i da ćemo da ostvarimo komunikaciju na jednom zavidnom nivou i da će želati da to traje i malo duže i da će jedva čekati sljedeću godinu. Simona Tančić je predstavljala našu zemlju na instruktaži u Moldaviji. Ovaj projekat podržava i UEFA. Bila sam krajem aprila, seminar za instruktore međunarodni bio, bilo je instruktora iz 12 zemalja, tamo smo učili u stvari o toj komunikaciji, o pristupu deci, kako u stvari na najbolji mogući način deci tog uzrasta da objasnimo neku vežbu i kako da ta vežba u stvari za njih bude igra. Zbog ograničenog budžeta Otvorena zabavna škola fudbala ovog leta može da primi 80 devojčica i dečaka. Škola počinje sutra u 8:30 na jednom od pomoćnih terena gradskog stadiona.